Dobro veče ne mogu da kažem, jer je dan u kome vidimo da smo možda i posrnuli, ali opet pojedinci su u pitanju, to negde teši da je velika većina naroda pokušavala da pomogne da se pronađe mala Danka Ilić. Ne teši činjenica da nije ni oteta, da nije ni prodata, da je ubijena, da je mrtva. To je ono što je zaista teška i tužna vest i kao otac koji ima dve male devojčice, mogu samo da kažem, jadni ti roditelji i muka mi je ceo dan bilo da slušam da su neki neljudi, neki monstrumi u ljudskom obliku mogli da dokusure, dokrajče dete koje su udarili, da udarite nekog u saobraćaju može da se desi, ali da stanete, da pokušate pomogati, pozovite hitnu pomoć, to je obaveza. Nisu ovo ljudi. Danka nije imala sreću da za volanom budu ljudi. Imala je tu nesreću da za volanom budu zveri i monstrumi koji imaju nekakav ljudski lik. Ja nisam u redu onih novinara koji gledaju, žargonski rečeno, da gaze, da hodaju po jajima. I zato ću reći da ako se dokaže da su učinili ovo što im se stavlja na teret, apsolutno ne zaslužuju da dišu, da troše kiseonik, da se troše zatvorski obroci na njih. Ja im želim brzu i bolnu smrt. Ovo sad možda zvuči grubo, ali pričam čisto emocijom. Možda to nije u skladu sa zakonom, ali ubiti dete koje je u pelenama ne može čovek. Ovome ću večeras razgovarati sa ljudima koji mnogo više poznaju ovu tematiku. Ja govorim emocijom čisto. Da predstavim dve su dame sa mnom. Ivana Stašević-Karličić, psihijatar. Dobroveče, dobrodošli. Treba je vas našla. Jovan Kazečević, advokat. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošli. I Nebojša V. Perović, advokat. Takođe, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, dobrodošli. Evo, krenut ću i ovam kao od vas. Verovatno, većina ovoga što sam ja rekao nije moguća da nije u skladu sa zakonima, u skladu sa pozitivnim propisima i tako dalje i tako dalje. Je li red? Očigledno je da mnogo neljudi žive među nama. I kako su to mogli da budu radnici komunalnih preduzeća, tako da mogu da budu radnici sa trafice, vozači autobusa ili bilo ko peti ko izgleda normalno, izgleda kao da je čovek, ima ljudski lik, a nije čovek. Je li red da se povede neka polemika o uvođenju smrtne kazne, da završavamo sa tim neljudima? Zašto bi oni narednih 20 godina koštali ovu zemlju? Zašto bi neko njima spremao obroke i brinuo o njihovom zdravlju? Nisu to ljudi. Pa svakako, ako moralno gledamo i govorimo, sigurno da u ovom trenutku, ja mislim, većina nas želi da pati, da oni pate bar duplo ili troduplo više nego što je ta devojčica. U ovom trenutku, ako to sad sve gledamo, mi ipak moramo da sačekamo, ako s pravne strane gledamo. Što se tiče smrtne kazne, to je već dugo u opciji nekog, hajde da kažemo, i polemisanja i razmatranja. Šta će sa tim biti, to će svakako vidjeti. Mislim da se više puta smo se u emisijama time bavili da se ne možemo na pojedinačnom slučaju odmah rešiti na smrtnu kaznu, ali nažalost bilo je nekih slučajeva gde je to ostalo da ne možemo na pojedinačnom, pa evo nažalost neke stvari su u izvesnim godinama, možemo reći, eskalirale ovakvom situacijom. Ali ono što u momentu svakako će morati da bude predmet i nekog ispitivanja, veštačenja od obdukcije, od svih onih dokaza koji će morati da se pribave u smislu uzroka i načina na koje je došlo do smrti male Danke. Jer ovo što mi za sada znamo jeste ovo što smo iz medija čuli, bar ja. I to je ono što je preneto na način kako su danas svoje izjave davali u policiji, da kažemo monstrumi, jer ne možemo drugačije da ih nazovemo. Tako da mislim da moramo malo da budemo ipak strpljivi u pravnom smislu i sačekamo da se uradi obdukcija, da se utvrdi uzrok smrti, pa onda da se govori o tome da li je reč o teškom ubistvu ili već nečem drugom. Potpuno je neshvatljivo da ljudi, a nažalost istina je da su saobraćajne nesreće moguće, da smo mi svi u kolima uvek u situaciji da ne daj Bože nešto može da se desi, ali je neoprostivo i monstruozno da se ne stane, ne pruži pomoć, ne daj Bože, tom nad kim se neka nesreća počini. A da se taj neko, ako je to tačno, ubaci u kola i zatim monstruozno davi ili već na drugi način
dovede do smrti, to već onda svakako dovodi do teškog ubistva i u ovom trenutku ozbiljno zaprećene kazne od 40 godina, ali ne i smrtne. Tako da ja vrlo često delim, nažalost, to mišljenje da je ozbiljna tragedija ovakve ljude na neki način finansirati da oni dišu, jedu, žive, jel i dalje, ako su to na taj način uradili, ali u ovom trenutku mora da se poštuje zakon i da se primenjuju one kazne koje su sada propisane za to, kad se utvrdi, naravno, da li je uzrok smrti taj ili neki drugi. Jasno, ja pravim samo taj otklon ukoliko su oni, ali s obzirom da smo slušali izjave i ministra policije i koji je rekao da je bila u nesvesti. Previše su to ozbiljni ljudi da bi davali neke izjave koje nisu proverene. Verujem da je to 10 puta provereno pre nego što je otišlo u javnost. Moram, doktorka, vas da pitam. Može li normalan čovek da tako nešto uradi? Sve i da nisu, a govori se da jesu, sve i da nisu rukama davili to dete. Sve i da su ga bacili, mislim, baciti dete na deponiju. Može li normalan čovek posle toga da ide u svoje smene, jede, spava i funkcioniše, kako kažu, normalno na posao, vidno bez ikakve uzrujanosti? Sad vas pitam i kao psihijatra, može li to normalna osoba? Da. Pojam normalnosti je li večita inspiracija celoj stručnoj javnosti, medicinskoj pre svega, šta je to? Naravno, ovde će, pošto su optuženi živi i imaće krivični postupak i kasnije proces, ako se utvrdi da za to ima uslova, biti veštačeni i o tome će sigurno neki nezavisni sudski veštaci koje sud odredi dati svoj sud, svoj zaključak. Oni će se izjašnjavati o tome da li ti ljudi boluju od neke duševne bolesti, duševne poremećenosti ili duševne zaostalosti i da li su u vezi sa tim u trenutku činjenja dela mogli da shvate značaj svoga dela i upravljaju svojim postupcima. To se u pravničkom žargonu zove uračunljivost. Oni će to ceniti, a ono što, ajde, mogu sada da kažem, u najužem smislu te reči, duševna bolest uglavnom ne proizvodi ovakve posledice. To su uglavnom varijateti ličnosti, teški poremećaj ličnosti, u smislu antisocijalnih ličnosti ili onog što smo nekada zvali sociopate, ljudi bez moralne instance, odnosno sa nedovoljno razvijenom moralnom instancom, bez griže savesti, usmereni samo na sopstvene ciljeve, zadovoljstva i tako dalje. I ono što ih naročito karakteriše, to je bezosećajnost i nepoštovanje socijalnih normi. I kad vi govorite o zakonskoj regulativi, to jeste socijalna norma par excellence koja uređuje na svaki način naše društvo i težina, odnosno kaznene sankcije koje mogu dobiti, koje su zaprećene za ovakva dela, su u našoj zemlji, mi spadamo u red zemalja sa oštrom zakonskom regulativom, oštrijom nego što ona postoji u zemljama regiona i koja ima za cilj zapravo prevenciju. A pitanje smrtne kazne je i etičko pitanje, a pre svega stručno-pravničko pitanje, koje je pitanje, ja mislim, oko koga se pravnici spore decenijama, još od kada je i ukinuta ista. Nikada nećemo znati šta je teža kazna za nekog čoveka tih 40 godina, koji u nekim godinama u kojima su ovi ljudi jeste, ajde da kažem, u nekom širem smislu te reči doživotna. Isto da napomenem da u našoj zakonskoj regulativi ne postoji ni doživotni zatvor, osim za jedno delo, a to jeste ubistvo maloletnika uz prethodno silovanje i to je ono što nam je doneo takozvani Tijanin zakon. Kažem, to su i etička i stručna pitanja, pre svega pravnička, a kad se tiče ličnosti i toga da li je ta ličnost u tom času bila
uračunljive ili, odnosno neuračunljive, odnosno da li možemo Jasno. Govoriti o krivici uopšte, odlučivaće stručnjaci psihijatrijske struke. Nisam ni psihijatar, ni advokat, ali za neke stvari mislim da je srednji vek bio progresivniji. Pa i ona javna vešanja, zašto da ne? Kad su neljudi u pitanju, ne mislim da treba primjenjivati zakon kao prema ljudima. Gospodine Peroviću, može li se desiti da filozofija kriminalnih klanova nema tela, nema dela, ako se, ne daj Bože, ne pronađe telo, da zapravo, bez obzira na priznanje, nema ni slučaja? Ja moram prvo da kažem da se ne mogu složiti sa vašim uvodom. Ne mogu da prihvatim da u 21. veku, u 2024. godini, konferencija za štampu bude odmah i osuda. Bude? Odmah i osuda. To je konferencija za štampu ministra policije koji je iznao posle 10 dana viđenje događaja do kojih podataka je došla policija. Postoje pravila i mi moramo da poštujemo pravila. Zašto moramo da ih poštujemo? U bilo kom slučaju. Znači, ne možemo birati kad ćemo ih poštovati, a kad nećemo poštovati. Ne možemo putem osjećanja sprovoditi pravdu. Znači, u potpunosti razumijem ovo što vi kažete. I tako razmišlja veći deo, tako razmišlja veći deo naroda. Ali, znate, moramo da... Zaista moramo da poštujemo pravila. Za sada ova dva čoveka su osumnjičena. Policija će, nakon prikupljenja svih činjenica, podataka u ovom predistražnom postupku, predati krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu. Tužilaštvo će nakon istrage ili možda na početku kvalifikovati o kom krivičnom delu se radi, šta može biti, i onda nakon toga će podići optužnicu i sudit će se. Postupak koji se vodi, krivični postupak pred sudom, zove se pretres. Zbog čega? Zato što treba to sve dobro da se pretrese. Zašto ovo kažem? Niti branim njih. Mogu da kažem da ovih dana kada je javnost majku okrivljava, verujte mi da sam... jednako, pa čak i više, bio na tom stanovištu da niko ne sme uperiti prst u bilo koga dok se to ne dokaže. Pogotovo ne u majku koja je trudnica u blagoslovenom stanju, gde je se dete, što je svima moglo da se desi, na trenutak izgubilo iz vida. U ovom slučaju mi moramo upravo pokazati, znači to je poenta jednog civilizovanog društva. Pazite, u Norveškoj Breivik je pobio 72 čoveka. Nisu izazvani nikakvom. I ti ljudi su, on je zbog krivičnog zakonodavstva Norveške mogao biti osuđen maksimalno na 21 godinu zatvora, ali je sprovedena sva istraga. Mi kao narod znamo odlično šta znači uprti prst u nekoga ko je nevin. Imamo ona događanja iz 90. godina kad su nas okrivili da smo mi zločesti, zli, loši itd. itd. Ne vodim poređenje, nego samo hoću da kažem zbog čega se moraju poštovati pravila bilo kojem slučaju i bilo šta da se desi. U pravom smislu reči jedne trezvene glave da pristupimo razjašnjenju krivičnog dela. Mi smo u ovom slučaju imali snimak koji je nastao na način na koji je nastao, gde je onda svi dali je otmica. I svi su počeli da pričamo otmici. Počeli smo da pričamo da je prodala majka. Pazite, ovi ljudi su u policiji priznali. Po rečima ministra, može se desiti u tužilaštvu da negiraju i da kažu nismo, da nemamo veze s tim. Od dokaza... Ali, oprostite, vi ste advokat i razumem vas... Ja razumem vas kako vi saopštite. Razumem vas da moramo da poštujemo procedure, da moramo da poštujemo zakone. Ja ono što govorim, govorim iz srca, nisam taj koji može da sprovodi i sve to jasno. Samo govorim kako se osjećam kao građanin ove zemlje. Ali ako je neko do detalja sve opisao i priznao, ne ide mi baš u glavu da će neko za tako monstruozno delo, ako nema ništa s tim, da priznaje i do detalja da opisuje. Razumem da nisu krivi dok se ne dokaže, to mi je jasno, ali ja ću ostati pri stavu da onaj ko ima veze sa tim, ako su to ova dva čoveka ili kogod,
govorim iz duše, ne zaslužuje da živi. Da li se sećate slučaja, ime ne znam, nisam se ni danas setio, mame koja je sa sinom pošla u šumu od pre više godine. Vratila se bez sina. Nađena je lobanja sina. Priznala je u policiji, nakon toga je negirala. Dokazi, razjašnjenje, istraga, optuženje, pretres jedan, pretres drugi, na kraju je oslobođena. Bila je u pritvoru i ona je pravosnažno oslobođena. Znači, nema dokaza. Znači, bitno je da ima dokaza. Ali ne, nije samo to bitno, nego je bitna sledeća stvar. Da mi, da ne primenjujemo to, jeste, ti si, znam te. Sve je to u redu. Priznali su, saopštio je ministar. Naciji i celom narodu je danas izuzetno teško. Pričamo o narodu, da ne pričamo o porodici. Kako je porodici? Kako je mami, gde se danima kroz medije provlačila priča da je ona ta koja zna i da leži odgovor u njoj, i da je možda ovo, i da je možda ono, i da je ne znam šta već. I danas saznaju da od ministra da dete im više nije živo. Ali znate šta je teže od smrti? Ima kletva jedna u našem narodu koja kaže da Bog da mu se ni grob ne znao. Možete zamisliti u kakvoj situaciji je ta porodica. A mi 10 dana smo tu porodicu žigosali. Na razne načine, od raznih ljudi, kroz razna glasila i tako dalje i tako dalje. E sada, niti branim osumnjičene, niti branim, niti zastupam interese porodice, već jednostavno samo ukazujem šta je ono što zaista jeste pravilno. Jasno, jasno. Ali evo ja ću zamoliti režiju da pustimo izjavu oca jednog od osumnjičenih. Neću, eto, neću nazivati monstrumima dok se ne dokaže. Ako imaju veze sa tim, ljudi nisu monstrumi, jesu. Ako imaju veze. Ali fascinantno mi je sa kojom mirnoćom ovaj čovjek govori ovo što govori. Molim vas da pogledamo izjavu oca jednog od osumnjičenih. Jeste li se nadali svemu ovome da vaš sin ovako nešto uradi? Ne. Ne? I nije radio, nego oni to tvrde da to tako. Ja. Šta kažete? Oni tvrde da to tako. Da, slušaj, oni kažu da kažeš kako oni kažu, ali to nije to. Šta vi mislite koja je prava istina? Ja čekam pravu istinu, sad ti vidimo. Ako je napravio, on ima da odgovara. Ako nije napravio, ima da odgovara i oni, maltretirani i što. Koji oni? Sup. A kako se Srđan ponašao prethodnih dana? Dobar, sve je dobro. Išao je na posao normalno, ništa nije nagoveštavalo. Ništa, došao kući. Orali smo, evo tu, dve u selo, dve bašte. Vratio traktor ovamo, posadio ovaj, kako se zove, onu salatu. Oni sad su iskopali to sve u selo. A recite mi, je li Srđan voleo da popije? Ne, pa to nekada, inače ne. Jer poznavao ovu porodicu Ilić? Evo kad se ga zvali, sada on nije imao alkohol. A recite mi, je li poznavao porodicu Ilić? Ne. Roditelje male Danke? Ne. Nije poznavao? On je otišao tamo da piša, on i njegov kolega. I kad su pošli od tog mesta na dole, našli su dva čoveka, da li milicioneri ili vatrogasci. A recite mi šta će oni tamo? I kaže, ste vidjeli nešto gore? Šta da vidimo? I tako ostalo. Oni su otišli na svoj posao. Dobro, a recite mi šta će oni tamo u 15 do 26. marta? Šta su tražili tamo? Gde? Pa u Banjskom polju. Pa da rade. A šta su radili tamo? Možete to mi objasniti? Pa ne znam ja. To pitajte njih. I evo ga on u Bori, pitajte tamo njih. A kada su ga priveli, to je kada je policija došla u ponedeljak, da li vam je on nešto rekao? Ništa vam nije rekao? Ja samo ovo što vam kažem, da su otišli, da pišaju tamo i pošli su dole, ništa više. A oni svašta pričaju sad. Ubi Bože, od Janka na Marka, to pravda će da donese. Mnogo pošten. Mnogo radan i za to... Znači, vi mislite da on nije udario auto malu Danku? Nije. Nuždu. Evo, malo se ovde u studiju, da kažem, interno povela polemika, da kažem, rasprava. Čudno mi je da je čovek tako
miran, da tako mirno govori o situaciji koja ne da nije prijatna, nego ne daj Bože nikome da se desi, da vam dete bude uhapšeno, privedeno, kako god, osumnjičeno, optuženo za tako strašan zločin, to bi verovatno veliku većinu ljudi oteralo u neku vrstu rastrojstva, u suze, u... samo da je priveden, da je saslušan u vezi tako. A ovde ja ne vidim ništa naročito u reakciji. Mislim, ovaj gospodin koji govori je, bar ja tako to tumačim, prilično miran. Hajde opet da pitam vas šta je normalnost i ko je više normalan. Je li normalan onaj čija se ludost ne poklapa s ludošću većine, da se malo našalim? Ali, zapravo je li standardno? Da, jedna od definicija jeste prosek. Prosek neki, odnosno nije samo odsustvo nekih simptoma i odsustvo bolesti, već i funkcionalnost, kako funkcionišete u životu, svim životnim oblastima, da li na poslu, da li u porodici, da li imate emocionalne relacije, kakva je vaša socijalna mreža, kako tu funkcionišete itd. Dakle, to je ono nešto što karakteriše tu takozvanu normalnost. Freud je rekao, i to je naša omiljena definicija, normalni su oni ljudi koji mogu da rade i vole. Odnosno, ljudi koji funkcionišu profesionalno i lično u nekom optimalnom balansu. Eto, to je neka definicija, najbliža normalnosti. Nemamo jednu definiciju, to je dosta apstraktan pojam i vrlo često stvar shvatanja, stvar subkulture. Mi imamo entitete prave koje verifikujemo u dijagnostičkim metodama, u kliničkom radu, ali, na primjer, te osobe često žive u svojoj zajednici koja dobro toleriše njihove specifičnosti, odnosno njihov način funkcionisanja. A mi kliničari jasno vidimo da on boluje od neke bolesti. Razumete, to je i stvar miljeja socijalnog u kom neko živi. Jel verujete da ima mnogo na ulici onih koji su samo nepregledani, a sa ozbiljnim, što u žargonu kažemo, šiframa, sa oni koji bi morali da budu hospitalizovani, da ih je mnogo na ulici? Ja se bojim da ih je sve više. Pa, gledajte, sad ja mogu da vam govorim tu jezikom statistike. Mi tačno znamo koliko je nekih entiteta u opštoj populaciji. Recimo, stope schizofrenije se ne menjaju kroz istoriju, ne menjaju se kroz kulturalno, odnosno u različitim kulturama. 1% je. 1% populacije na celom svetu boluje od schizofrenije. Čak Treći Rajh, koji je pokušao da iskoreni teške duševne bolesti, pre svega schizofreniju, da bi arijevsku rasu učinio još čistijom, nije to uspeo, iako su im zabranjivali brakove, vršili sterilizacije, ubijali u gasnim komorama itd. itd. Nikada nisu uspjeli da smanje tu stopu. Stopa pak poremećaja raspoloženja, depresije recimo, ide od 2 do 10%. Variabilno u Srbiji 2021. izmerena opšta stopa depresije recimo od 2,2. Bipolarni afektivni poremećaj oko 3%. Generalizovani anksiozni poremećaj 1,9% opšte populacije. Razumete, mi u principu na današnjem nivou znanja i mogućnosti da dobrim instrumentima, dobrom metodologijom izmerimo neke stvari, merimo evo ove neke cifre u opštoj populaciji koje sam vam nabrojala kad se tiče najčešćih psihijatrijskih oboljenja. No, međutim, nije svako neuobičajeno ponašanje i oboljenje. Nije sve bolest. Jasno, jasno. Nešto je i do ličnosti. Ličnosti koje se razvijaju na koloseku paralelnom onom kod ljudi koji su dobro adaptirani. Jasno. Pitanje je za oba gosta, advokate, naravno. Da li bi, evo, u ovoj situaciji, da li biste branili, sad da ne ulazimo u to kojom se oblašću prava bavite, ali ukoliko biste imali ponudu, da li biste ova dva osumnjičena branili? Pa, mi smo profesionalci, tako da u svakom slučaju ja bih branila, bez obzira na to što ja mislim kao čovek. A opet kažem, u ovom trenutku ono što se svakako sa mojim kolegom moram da složim, to je da mi u ovom momentu raspolažemo nekim podacima koje smo dobili danas i nekim podacima koji
su u ovom momentu vezani za sve ono što se dešavalo u policiji i ono što je prikupila policija. Tu će biti veliki broj dokaza tek izvođen, tako da će ti dokazi svakako opredeliti mnogo toga u kasnijoj fazi. Ali što se tiče odbrane, mi smo profesionalci i ako se bavimo tom oblašću, to radimo da razne stvari branimo i naravno profesionalno se ponašamo. Šta mislimo kao ljudi i na kako to gledamo s tog aspekta, to je nešto potpuno drugo. Nikad ne bih mogao da budem advokat. Ja moram da bi pojasnio, da kažem, narodu. Sudski postupak. Imamo tužioca, imamo sudiju. I nemamo advokata. Nikada ta presuda, kakav god da je, ne bi mogla da bude, da ima kredibilitet. Jer nije dopušteno i dozvoljeno onom koga optužujemo da se brani na isti način na koji se optužuje. Znači, optužuje ga tužilaštvo koje je stručno, koje za sebe ima celu državnu aparaturu, sud koji sudi, gleda da li je to tačno što tužilaštvo kaže. Da u tom trenutku osumnjičeni ili optuženi nema branioca, advokata, pa društvo ne bi imalo kredibilitet. Znate, još 313. godine se ustanovio red stalež pravozastupnika ili kasnije kako su se zvali advokati. I ne brani se delo. Ne brani se delo. Jednostavno i policija i tužilaštvo po pravilima postupaju. Znate zašto postoje pravila? Pa upravo da ne bi došli neki pojedinci koji bi svoju samovolju sprovodili i možda sebi da pribave neku imovinsku korist, pa da se svete nekom, pa tako dalje, tako dalje. I moramo da shvatimo da šta god, kako god, pravila ta mora da se poštuje. Ako policija prikupi dovoljno dokaza, ne pričam samo o ovome, nego uopšte o bilo kom krivičnom delu, i ti dokazi su nesumnjivi. Sud će osuditi, izreći će kaznu onako na osnovu činjenica, okolnosti, otežavajućih, olakšavajućih okolnosti itd. Ne možemo mi na prečac, ne smemo to sebi dozvoliti. Znate, kada to ljudi najbolje shvate? Onog trenutka kada su oni ni krivi, ni dužni za nešto optuženi. A ja sam siguran da svi mi, evo svi mi ovde koji se nalazimo u studiju, počeo od kamermana, naš četvoro pa nadalje i tamo što se vidi vaša redakcija, pa minimum jedno 10 puta smo bili za nešto okrivljeni i kao deca, i kao mladinci, i kao kasnije što nismo skrivili, uradili ili doprinjali nečem. A taj sam osjećaj da te nevinog za nešto optuže nije prijatan. E, ne zalazimo, ne možemo reći, e sada u ovom slučaju, zato što je ovo nešto što je monstruozno, mi nećemo postupati po pravilima. Jer onda pravila više ne postoje. I mogu se zloupotrebiti. Tako je. Sve je jasno i to zaista načelno podržavam, ali mislim da... Pa ne može anarhija, znaš. Nije moguće da bilo koji slučaj dovede do neke anarhije. Ma šta mi mislili ili ovako o tome razgovarali van profesije. Znači, moramo da poštujemo zakon i o tome govorimo. Moramo poštujemo pravila, poštujemo zakon. Moramo se ponašamo profesionalno, bez obzira... Sve je to jasno. Ja nisam, naravno, za anarhiju. I načelno sam saglasan sa tim što ste govorili, ali... Smatram da nije isto ako ste optuženi, ne znam, da ste u firmi ukrali rezervni točak i ako ste priznali i detaljno opisali kako ste zadavili bebu i bacili je na smetlište. Da prosto u nekim situacijama... Apsolutno, ali i u takvom slučaju. Da, mora se ostaviti jasno prostora. Znači, ide se postupak koji postoji. Policija je prikupila dokaze, predaje tužilaštvu, tužilaštvo sprovodi istragu, podiže optužnicu, sudi se, donosi se presuda. Imaš dve strane, tužilaštvo i odbrana. I mora da postoji advokat odbrana koji baratajući zakonom na isti način na koji barataju. Izvinjavam se, tužilaštvo reći ovo je ispravno, ovo je neispravno, odnosno ovo je zakonito, ovo je nezakonito. Pa ako imate advokata koji brani, a ne može da nađe ništa što je nezakonito, onda je tek čist slučaj.
Jasno. Pravo i pravda nisu isti. Onda kada se dokaže ili postoji video snimci ili kada je nesumnjivo da je neko, recimo, silovao dete ili ubio dete, apsolutno, ako bi iz osvete roditelj ili rođak tu osobu ubio, da se ja pitam, dobio bi nacionalnu penziju i ni dana zatvora. Sad će neko reći to je pozivanje na anarhiju. Ne, to je ona druga strana. Pravo je jedno, pravda je drugo. I verujem da mnogi, ne daj Bože, kad bi se našli u situaciji da im neko napastuje, da im siluje dete, verujem da bi verovatno radilo vatreno oružje ili šta imaju kod sebe. Verujem u to. Ja takve ljude ne bih osudio. Sad, to nije pozivanje na anarhiju, samo je negde, s jedne strane je pravo, sa druge strane su i neke emocije. Kada se radi o nekome koga ne poznate, verovatno se drugačije gleda. Ja ću zamoliti kolege da pogledamo, da se prisetimo, da pogledamo retrospektivu onoga što se dešavalo 26. marta. I zaista jesu mnogo uzburkane emocije. Ja prvi. I znam da govorim vrele glave, da mi nije glava hladna i sve to stoji, ali prosto deca su deca i ne mogu to da praštam. Ova dvojica ili kogod ubiti dete, nema praštanja. Ne autom, nego ono posle. Molim vas da pogledamo retrospektivu. Tog kobnog 26. marta nestala je dvogodišnja devojčica Danka Ilić u Banjskom polju kod Bora. Od tada se za njom intenzivno tragalo. U potrazi su, pored pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, učestvovale sve nadležne službe. Po prvi put u Srbiji pokrenut je i sistem pronađime. Nažalost, 10. dan saznajemo da je mala Danka Ilić ubijena. A sve je počelo kada je Dankina majka prijavila njen nestanak, rekavši da je, dok je sa starijim sinom ušla u kuću po vodu, već za nekoliko minuta nije bilo. Prva, a i posljednja nada da će devojčica biti pronađena živa, pojavila se pre nekoliko dana, kada je jedan srpski državljanin snimio video na stanici u Beču, na kojem se mogla videti devojčica koja podseća na Danku u pratnji dve rumunske državljanke. Nada je postojala sve dok bečka policija nije saopštila da je razjašnjen identitet osoba sa snimaka i da je sa njima uspostavljen kontakt. U saopštenju je pisalo: na osnovu istrage i pratećih činjenica, veza između osoba prikazanih na obavljenim slikama i nestale devojčice može se jasno i bez ikakve sumnje isključiti. 10 dana potrage, nagađanja, za mnoge možda i sumnjivih iskaza najuže Dankine porodice, uznemirila je i našu i javnost u regionu. I onda, tog 10. dana, 4. aprila, Ministarstvo unutrašnjih poslova, nakon detaljne provere svih tragova i informacija, hapsi Srđana Jankovića iz sela Luka i Dejana Dragojevića iz sela Zlot, zaposlena u javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Boru, pod sumnjom da su 26. marta automobilom udarili i ubili dvogodišnju Danku, a potom njeno telo bacili na deponiju. Privedeni su priznali izvršenje dela, saopštio je na vanrednoj sednici predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić naveo je da se za telom i dalje traga. U svom obraćanju naciji ministar je izneo stravične detalje koji su prethodili ovom užasnom događaju. Majka je oko 13 časova i 50 minuta videla beli auto i muško lice pored vozila Fiat Panda u kom su bili osumnjičeni. Oni su rekli da su bili na radnom zadatku u Banjskom polju da provere šahtu. Njihovo kretanje je zabeleženo na kameri. Snimak je pokazao da se vozilo zaustavilo kod kapije oko 13:50. Auto u kom su bili S.J. i D.D. bilo je ispred kapije oko 2,5 minuta. Stali su zbog potrebe za toaletom. Potom su krenuli i devojčicu udarili nekih 30 do 40 metara od mesta zaustavljanja. Autom je upravljao D.D., a S.J. je telo devojčice prebacio na zadnje sedište preko alata. Gašić je potom istakao da je otac malene Danke u vapaju zaustavio ubice svoje ćerke i neznavši, i upitao ih da li su je videli, na što su monstrumi odgovorili da nisu. Danka Ilić je ubijena. Tragalo se za njom i van granica Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova bili su angažovani neprekidno. Učestvovala je i žandarmerija, helikopterske jedinice, pripadnici Gorske službe spasavanja, celokupna javnost. Preduzeto je sve što jedna država može da učini u ovakvim slučajevima. Ali niko nije mogao ni da nasluti da postoje takva dva monstruma koje su bez ikakvih emocija prekinuli detinjstvo dvogodišnje Danke Ilić. Videli smo šta se i kako desilo. Ajmo da se malo osvrnemo i na
one gospođe, da li Rumunke, ili o kojima se dosta pisalo, pričalo, ispostavilo se da su žene potpuno nevine, da je žena bila sa svojim detetom i svojom majkom, dakle bakom deteta, i kažu da su proživjele pakao, dobijale silne neke poruke, onda, ne znam, policija prismotra, svašta nešto. Da li se u tom slučaju mogu na neki način, da li su prekršile neka njihova prava? Mogu li one sada da tuže redom medije, policiju, ne znam, sve koji su doprineli da im se život promeni? Dakle, zapravo se radi o ženama koje su sa svojom ćerkicom čekale tramvaj. Njihova jedina krivica je bila što njihovo dete liči na malu Danku. Ako su pretrpjeli štetu sad, opet ovo će da zvuči grubo. Znači, ako su pretrpjeli štetu koju će dokazati, onda imaju pravo na tu naknadu štete od strane lica koji su prouzrokovali tu štetu. Da li je to osoba koja je snimila i sačinila taj videozapis? U našem zakonodavstvu je krivično delo neovlašćeno fotografisanje i snimanje i prikazivanje trećem licu. Da je onaj snimak predat isključivo policiji, onda policija na osnovu tog snimka razjasni i tako dalje. Meni što je poznato, možda grešim, taj snimak je objavljen na društvenim mrežama. Da. Od strane tog lica koje je sačinilo, znači prikazuje trećim licima. Pročitao sam ono jutro, pošto, da kažem sad, u posljednje vreme dosta gledam vašu televiziju i ujutru i uveče kad se vratim, išla su gore slova. Dostavljen snimak MUP-u i Informeru. I onda je bila objava snimka. Sad, šta su sve one preživele, te dve gospođe, koji vid, da li su pošli do psihijatra, pa su imali uznemirenje, pa su se podvrgli lečenju i tako dalje. Da li im je ugroženo biti sa nje kretanje? Jasno, da, sada je to... Znači, to je sve diskutabilno. Znate, taj snimak, da kažem, izjasnio sam se u javnosti i kad sam ga video, govorio mi je, neka logika mi je govorila da je snimak zbog pregleda. Sad, teško je, mislim, evo pošto ste pomenuli Informer. Ova kuća zaista prva, mislim, zadovoljstvo je što uglavnom drugi mediji od nas preuzimaju što prvi objavljamo informacije i taj snimak koji smo objavili. Dakle, mi nismo rekli, ovo su žene koje su krive. Objavili smo, realno postojala je sličnost, mnogi su se pitali, a u krajnjem slučaju, indirektno je možda doprineta, ako sam ja dobro shvatio i ministra i sve kolege iz medija, ova dva osumnjičena čoveka, oni su bili pod merama, dakle, slušani su im telefoni, pa su u nekom momentu, parafraziram, rekli, jesi video snimak u Beču, izvukli smo se. Što je u stvari bila ta neka kapisla, taj neki okidač da istraga se ponovo vrati na njih. Tako da, indirektno, da kažem, je i... I bio od pomoći. Pa, da. S obzirom da, evo, hajte, imaju... Još neki apel gledano za takve stvari jeste da ljudi budu dovoljno samosvesni da to odnesu u policiju, a ne da to šeruju prijateljima i stavljaju na internet. Ako je to cilj da se pomogne, znaš, to je nešto što svakako o čemu treba razmišljati, evo, ako govorimo i o svima nama i o našoj svesti ka nečemu. Jer logično bi bilo to, da odneseš u policiju, da policija krene u istragu, a ne da objavi se na 5000 medija... Koji sam drugi zaključak imao pored tog pregleda. Prošlo mi je da nije policija svesno, ajde sad svi volimo te neke teorije zavere, pa ono kako smo gledali američke filmove, pa da se to dešava nešto koji su filmove i tako dalje, da policija nije to pustila namerno. Može da bude. Da bi negde videla reakciju ljudi koji su... I to nije isključeni. Ali nisam htio da... Ja samo bih htela nešto da podvučem, pošto je za mene jako važno, znači to da to kažem, drugima moraju mediji, bez obzira što su jako korisni zbog svog ogromnog uticaja koji imaju na javnost, od njih mnogo toga zavisi u jednom društvu. Mediji moraju da poštuju kodekse i samo izveštavanje koliko god da je korisno može da bude jako štetno. Vi ste sami pitali i interesovali ste se za to da li su te žene patile i da li sada mogu dobiti neku naknadu štete, neku vrstu satisfakcije
zbog toga što su, ajde da kažem, nepravedno optužene. Ajde da kažemo da su neovlašćeno snimane. Okay, kada dođu jedno, u medije, ali posao je da objavljeno. Kad dođe u medije, isto odgovorni mediji, nekada treba, ne znam, da bluruju lica, da, ne znam, kažu da je to neka vrsta sumnje i tako dalje. Ne, ne kažem, ja prosto nisam gledala. Ja, za razliku od gospodina, uopšte skoro pa ne pratim televizije, uopšte taj tu vrstu programa. I samo gospod. I često je, apsolutno. Apsolutno. Inače, kažem, ja sam jedan od onih ljudi koji stvarno malo prati medije, a naročito elektronske medije, tako da, hoću da kažem, postoje kodeksi, izveštavanje često jako korisno i ima mnoge dobre strane. Ali isto tako, novinari moraju da budu jako pažljivi kad se tiče poštovanja ljudskih prava i kad se tiče samog stanja, emocionalnog stanja javnosti. Mnogo je važno umiriti javnost i evo, ovaj slučaj je uznemirio javnost i doveo do toga da mnogi ljudi imaju osjećaj ugrožene bezbednosti. Jasno, ali da vam kažem, medalje uvijek ima... I mislim da mediji moraju da doprinesu tome da se stvari sagledaju realno, objektivno i da doprinesu... Moram samo da negde stanem u odbranu i profesije i kuće. Kada mnogo radite, kada svakoga dana gledate da objavljujete ekskluzive i tako dalje, pa nekada negde možda i pogrešite, nekada negde napravite korak više ili manje, ali i tekako ovo će sigurno doprinjeti da ljudi više vode računa, da više brinu, da više paze na to dete, da ne izađe iz vidokruga. Tako da, iako smo malo... Kažem, postoje jako korisne stvari koje mediji mogu doneti svojim informacijama. Moram, jasno, s obzirom da se ovde govori o radnicima javnog komunalnog preduzeća Vodovod u Boru. Radi se o terenskim radnicima, radi se o vozilu, ako se ne varam, Fiat Panda koje je službeno. Radi se o radnom vremenu, oni su išli da pregledaju neki šaht. Sad se nameće pitanje. Govori se o tome da su bili alkoholisani. Dakle, alkoholisani radnici javnog preduzeća u toku radnog vremena, službenim autom, uzmimo, evo, ograđujem se, ukoliko su zaista udarili dete, ubili dete, moralo je biti i krvi i čega god, bacaju to dete na deponiju, imaju GPS uređaj. Dakle, ne kreću se po ruti koja im je na radnom zadatku, šta će na deponiji, peru ga varikinom, kada ga peru varikinom, kako ga peru varikinom, to službeno vozilo neko treba da preuzima, kako ne primećuje sve to. Mnogo je nekih otvorenih pitanja. Da li ovde ima prostora i za tu odgovornost? Da ne bude da ja sad targetiram nešto ljude, ali za neke šefove, rukovodioce, direktore, u tom kontekstu da niko ništa 10 dana nije primetio. Pa čemu taj GPS služe između ostalog nego i praćenju ekipa da se ne zloupotrebljavaju vozila? Sistemi su sistemi. Policija, ako smatra da tu negde ima možda propusta, ali taj propust mogao bi da bude samo neka disciplinska odgovornost ako postoji lice tamo koje prati po GPS-u vozila službena. Biću krajnje iskren, svi mi znamo kakav je odnos i stav zaposlenih prema službenim automobilima. Gleda se na nešto što treba da se haba, iskoristi, lupa, lomi i suje kako je neispravno i pljuje po njemu. Tako da čisto sumnjam da bi neko to pratio, gledao i tako dalje. Ali zahvaljujući tome što je to službeno vozilo, što je u sebi sadržalo i taj prijemnik, onda se putem tog prijemnika utvrdilo i da je bilo nepravilno kretanje i malo zbunjujuće kretanje. Jasno, ali oni su, koliko sam shvatio, bili na radnom mestu, na zadatku, pijani. Sad, to su možda neka sporedna pitanja, ali i nisu toliko sporedna. Možda da su bili trezni, možda bi, ne znam, ranije ukočili, možda bi bilo drugačije. Možda to dete... Sporedno, naravno, to je važno. Možda da, nisu bili pijani, možda bi više radio mozak, možda bi rekli, udarili smo to dete, hajde, pozovemo hitnu pomoć. Možda bi ta Danka bila danas živa. Zabranjeno je voziti i konzumirati alkohol, znači to profesionalni vozači, mislim, 0-0. Ali ovo o čemu pričate se malte ne dešava svakodnevno. Ali niko evo ne postavlja to pitanje. Skoro je bio slučaj u zdravstvenoj ustanovi, pijan vozač sanitetom, napravi i štetu i... Je li ima toga i kod vas? Gde?
Pa ne, kad mislim, ne ustanovi koju ste vodili, nego nekako... Ja dok sam vidim, ja vodila, nije bilo, zaista. Ja kad vidim kola hitne pomoći, bežim nije. Na trotoar odmah, stavljam se. Evo, dešava. To znaš, no, nije moguće kontrola toga non-stop. Znaš, logično je da... Postoje mehanizmi. Pa sigurno, ali desi se da to nisu ljudi koji to možda rade i stalno. Znaš, naravno, oni evo, govori se da je ovo, jedan od njih dvojice gotovo, kažu da je bauljao po selu, da je bio često pijan, da... Pa sad ne znamo da li se tako ponašao i u radno vreme na radnom mestu. Znaš, da li je bilo moguće da u okviru, da kažemo, poslodavci utvrde da je on u alkoholisanom stanju. To je sad neko pitanje koje bi moralo ozbiljno da se proveri, ali svakako da je njihova sposobnost upravljanja vozilom i ponašanjem i sve bila drastično smanjena upotrebom alkohola i da ih to nikako ne amnestira ni u čemu. Naprotiv, po meni to je apsolutno nedopustivo da bilo kod nas sedne, a kamoli profesionalni vozač. Upotreba to je alkohola prilikom vožnje je otežavajuća okolnost. Znači, u svim drugim krivičnim delima, ukoliko je čovjek pod dejstvom alkohola, da je smanjena uračunljivost, to mu je olakšavajuća. Što se tiče saobraćaja, to je otežavajuća okolnost. Znači, čim neko pod dejstvom alkohola stupi za volanom i krene da vozi, smatra da je već imao unapred svest da hoće. Ali moram samo nešto da dodam, ovo jednu začkoljicu. Alkohol, da, smanjuje lične performanse, ali... Sudski veštaci kada cene, to ne uzimaju za nešto što bi bitno smanjilo uračunljivost zbog toga što ste se doveli u to stanje znajući da psihoaktivna substanca... To i kažemo, naprotiv... Da, samo prosto negde se ogradimo, kao što je, verujem, 98% policajaca pošteno, a možda 2% ili manje od toga korumpirano, kao što je velika većina lekara i medicinskih sestara pošteni ljudi koji se trude, tako i velika većina i majstora i tih radnika u javnim preduzećima su ljudi koji pošteno zarađuju to svoje parče hleba i ne bih da onako bacim neku ljagu na sve. Da, i moramo da kažemo, ovo su strašno retke situacije. Ovakvi zločini su retki. I u Srbiji su retki. Prosto, to nije česta pojava. Da ne bude sad da previše odamo utisak da je ovo neka, da kažem, generalna situacija. Ja sve vreme, ako se neko... Samo što je to izuzetno eklatantan događaj koji uznemiruje javnost i koji je emocionalno jako težak. Pre svega, mi smo, ajde, bez obzira što smo i profesionalci, pre svega, često i uglavnom roditelji i često se projektujemo u ovakvim situacijama i stavljamo sebe u sličnu poziciju i na taj način možemo reagati. Moram to da kažem. Sve vreme, ono što gledalci ne vide, iza leđa gostiju, ovaj drugi led ekran, tu sve vreme, znači sve vreme idu fotografije male Danke od momenta rođenja, od što se kaže kolevke, od porodilišta kroz neki period. I ja se prosto izvinjam, ja se u tom smislu, ja sve vreme to gledam i projektujem i u nekom momentu možda pređem tu granicu. Ta identifikacija je ono što je u zbiru uznemirenje javnosti. Da, i evo sve vreme to gledam dok moji gosti govore i u tom smislu sam možda negde izašao iz onog okvira voditelja emisije, jer ja sve vreme, ove sad fotografije koje vide i gledalci, sve vreme to gledam i naravno da negde projektujem kao čovek, jer mislim, profesija je... To je očekivano, to je ono što proizvodi uznemirenje javnosti. U tom smislu se možda izvinjavam ako je neko pomislio da sam... Ali da kažemo, ovo su izuzetne situacije, dakle, vrlo retke. Vrlo retko se dešavaju, ali nam govore puno o tome koliko moramo još da radimo na prevenciji i zaštite mentalnog zdravlja i uopšte ponašanja koja su opasne. Zamolit ću, pošto smo par puta pominjali ministra policije i zaista je previše ozbiljan čovjek, previše ozbiljna funkcija i ono što je rečeno, da, za mene to jeste na neki način sveto pismo, jer znam da se ne izlazi u medije, ne izlazi ministar policije, tek tako u medije, da pogledamo jedan isečak Bratislava Gašića koji je govorio o ovom slučaju. Da bi potom, kada su krenuli, devojčicu udarili na nekih 30 do 40 metara od mesta zaustavljanja, automobilom je upravljao osumnjičeni DD, dok je SJ, koji je bio suvozač, izašao iz auta, otvorio vrata i telo devojčice, koja je bila bez svesti, prebacio u zadnji deo vozila preko alata. Tokom vožnje dogovorili su se da telo deteta negde bace, a usput ih je
u 13.57 časova zaustavio otac devojčice koji je bio u automobilu i pitao ih je da li su videli devojčicu, na što su odgovorili negativno. Po izlasku iz Banjskog polja u 14 časova zaputili su se starobanjskim putem i prilikom dolaska na deponiju na kojoj su se zadržali minuti 49 sekundi, S je uzeo dete i bacio ga na bedem na kojem je bila gomila smeća, dok je DD za to vreme bio pored auta pazeći da neko ne naiđe. Nakon toga su se vratili u firmu, ostavili vozilo. O monstruoznosti i hladnokrvnosti ubice devojčice svedoči i činjenica da je SJ po pozivu direktora istog dana otišao u Banjsko polje da traži devojčicu, svestan da ju je hladnokrvno usmrtio. Evo, bazirajući se na činjenicama koje je izneo ministar policije. Dakle, jedan od osumnjičenih je prihvatio, čini mi se, to nije rekao ministar, ali sumiram tekstove u glavi, je prihvatio poziv svog direktora vodovoda da se priključi poteri. Je li to neki sindrom, sad pitanja za sve, to sam više puta čuo, da negde ubica izjavljaju saučešće, da ubica ide u potragu za, ne znam, osobom koju je kidnapovao, koju je već ubio. To u praksi nije neobičajno. Opet ću se ograditi i reći ukoliko su to zaista krivci, ali sve što do sada imamo priliku da vidimo i kažem ne samo iz medija, nego od relevantnih ljudi, ukazuje da oni to jesu počinili. Uobičajeno je ta vrsta ponašanja. Ona narodna ubica se vraća na mesto zločina. To, zatim, to je njihov pokušaj da prikriju delo, što govori i o umišljaju. Razumete, nije isto... To govori da nisu neuračunljivi, je li tako? Molim? To govori da nisu neuračunljivi, ako želi da stvori alibi. Pa, može da bude. Ali gledajte, rekla sam malo pre šta je uračunljivost. Uračunljivost je pravničkim jezikom rečeno koliko jedna osoba shvata značaj svoga dela i može u trenutku činjenja tog dela da upravlja svojim postupcima. To je znači pitanje rasuđivanja i pitanje volje. E sad, da, trebate vi biti jako fokusirani, motivisani da biste se do te mere tako strukturisano ponašali u situaciji koja jeste dramatična, a u kojoj vi jeste krivac. I sad govorimo ovo uopšteno, ne govorimo o konkretnom slučaju jer su ljudi tek osumnjičeni. Ali da, to je uobičajeno zbog prikrivanja i to rade ljudi koji već imaju razrađen neki plan na duge staze u vezi sa događajem koji se desio. Šta kaže sudska praksa? Dešava to? Pa dešava se. Ne moraju čak da imaju neki veliki plan. Ovi ljudi, ne verujem da su iz tog miljeja da su imali plan. Ovo je stvar koja se desila apsolutno iznenada i koja je onda dovela do izvesnih posljedica koje ćemo tek utvrditi kakve su bile. Ali to da se ponašaju, da pokušavaju da se ponašaju normalno i da nastave neki kao da se ništa nije desilo, to je svakako jedan od načina da celu tu stvar čak i u svoje glavi predstave drugačije i pokušaju da izbjegnu odgovornost. I da li je to na sudu tada otežavajuća okolnost? Da, sve će se to ceniti kao otežavajuća okolnost njihovo ponašanje, svakako između ostalog i ta vrsta perfidnosti, načina da se uključe u potragu i da naravno se ponašaju kao da se ništa nije desilo, a da zapravo sve vreme pokušavaju dalje da prikriju ono što su radili. Tako da će biti svakako otežavajuća okolnost i uvek je u finalu otežavajuća okolnost, ali nije neobičajno se tako ponašaju. Apsolutno nije. Čak je nešto što se možda i očekuje od ljudi koji upravo tako nešto urade i onda prikriju to što su uradili, onda gledaju da nastave život što normalnije i da se ništa ne vidi i ne primeti da je drugačije od onoga što je bilo pre toga. Upravo to. Onda u prilog tome govori i ova informacija da su dali varikinom, kiselinom, mada sve to neka vrsta kiseline, da su čistili automobil. Dakle, svesni da postoje možda neki tragovi, ako su to činili, da li je to takođe otežavajuća okolnost? Naravno. Naravno, kao što je koleginica rekla. Apsolutno je u bilo kom krivičnom delu. Ako neko ko izvrši krivično delo, nakon toga uklanja predmete, skriva, uništava i tome slično, ne samo da je otežavajuća okolnost, nego je to novo krivično delo. To je ometanje dokazivanja. Zaprećena kazna je do 5 godina. Znači, ko to radi? Znači, onaj koji
uzme neko sredstvo, hemiju, pa čisti tragove neke, taj i vrši novo krivično delo. Onaj koji pruža pomoć učiniocu krivičnog dela, vrši novo krivično delo. Či to je sve krivičnim zakonikom. Zato ja kažem, tužilaštvo će sve to kvalifikovati. Da li se radi o ubistvu? Da li se radi o ugrožavanju bezbednosti u javnom saobraćaju sa smrtnom posledicom? Što je značajno lakše, ili tako? Da, naravno. Pa, mislim, značajno lakše za ubistvo je od 5 do 15 godina, mislim, ubistvo. Ovde pitanje je kako se može kvalifikovati k ubistvo. Može. Nama je prvo, znate, izuzetno je nužno i neophodno, prvo zbog porodice, da bi sahranili dete. Znači, to je prvo bitno. Sve drugo je nebitno. Bitno je zbog porodice da se pronađe dete. Zbog te majke koja je toliko propatila i danas pati, i u ovom trenutku pati. Evo laički, ja se izvinjavam. Je li onda moguće dokazati ubistvo ako se, ne daj Bože, uopšte telo ne nađe? Zavisi od toga kakav bi bio izveštaj stručnih lica koji su narodu poznati kao patolozi ili obdukcija. I ona bi utvrdila, ako je moguće, zavisi u kakvom stanju je telo. Ne, ali ako se telo... Evo, dajem odgovor, Igore. Znači, i utvrdili bi kada, kako i na koji način je nastupila smrt. Da li je smrt nastupila prilikom udara putničkog motornog vozila? Da li je kasnije nastupila smrt? Da li je smrt nastupila tamo negde gde su je ostavili živu i tako dalje, onda bi se povezali neki dokazi i tu ne možemo iz rukava sada reći jeste, to je tako. To je toliko složena stvar da jednostavno narod i građani, znate, kao što mi gledaoci ne razumemo nekad televizijski program kad postoje greške, pa imate neke goste koji nisu baš u vinklu ili tako se neke stvari dešavaju, ne znam šta već, mi onda ne razumemo i kažemo, pa čekajte, zašto, kako je moguće da ovi ljudi budu na televiziji? Ne mislim na vas, na Informer, nego pričam uopšte za televiziju. Kako je moguće to? Kako je moguće da su ovog doveli na televiziji? Pa dese se propusti, dese se greške, nije lako organizovati televizijski program. A zamislite tek kako je teško utvrditi i razjasniti jedno određeno krivično delo, ovakvu situaciju u trenutku kada ima izuzetno malo dokaza i kada je jedini dokaz za sada, po rečima ministra, priznanje od strane, a samo i ovo da kažem, po zakonu, priznanje nije dovoljan dokaz da bi se neko osudio. Oni teorijski sutra da ustanu i kažu, evo, bila tortura, tukla nas policija, mi nemamo veze s tim, mi smo priznali, naterali nas, oni će pet koraka da vrati istragu nazad, ili tako? Nema drugih dokaza. Nema drugih dokaza. Ma ne volja. A ne daj Bože, ne nađe se ni telo. I da ne promene izjavu, ako nema drugih dokaza, znači to doslovce pišu u zakoniku. Znači priznanje, na osnovu priznanja se ne može doneti osuđujuća presuda. Odnosno, potrebni su materijalni dokazi, dovoljan broj. To je... Pa da, mi u ovom trenutku i ne znamo čime sve policija raspolaže. Svakako će to sve da bude predmet i istrage i pretresa i svega. Ja sam siguran da... Ali ja sam siguran da oni isto restriktivno... Ministar nije izneo sve, izneo ono što treba da čuje javnost. Ali isto restriktivno, da, iznose verovatno da ne bi ugrozili ostatak istrage. To je sigurno. Da, emocijom se vodeći negde, vidim da je velika većina kolega u principu već u toku razmatranja da li će dobiti doživotni zatvor ili će dobiti 40 godina zatvora, ali u nekom najgorem slučaju, ako su oni učinioci tog krivičnog dela i ne daj Bože telo se ne nađe i nema drugih dokaza, oni teorijski mogu da budu, da ne lupim što se kaže, oslobođeni, teorijski. Pa ja, upravo iz tog razloga... Malo je nezgodna ta vrsta. Upravo iz tog razloga. Ni odgovor apsolutno nikakav na to šta bi moglo da... Jer mi sada ponovo ulazimo u nešto što nam je trajalo ovih 10 dana. Znači, mi za ovih 10 dana smo se bavili ko je, šta je, gde je, kad je, kako je, mogo je, a bukvalno da sve od toga se nije izdešavalo. I menjali sve. Sada ne možemo da se bavimo ni oslobađajućom, ni osuđujućem. Mi moramo da sačekamo šta će Ministarstvo unutrašnjih poslova, šta će policija uraditi. Da li će naći telo? Da li će biti obdukcioni nalaz?
Kako će se osumnjičeni trenutno ponašati u daljem toku postupka? Da li će se prikupiti još neki dokazi? Mi danas saznajemo od ministra policije da je poslednji ključ, poslednja kamera koja je pregledana, bila od nekog lica koji je u Sjedinjenim američkim državama, pa dok je stigao ključ iz Amerike, dok su našli tog čoveka koji je kućepazitelj i kad su pregledali taj snimak, tek su tada na tom snimku uočili to belo vozilo koje se tu nalazi. To je tako. Znači, tako će se sada u daljem toku istrage dešavati stvari. Danas smo saznali da jedan drugog optužuju. To su sve, to je sve kada bude na papir, znate. I kada bude na papir i kada bude to zavedeno pod delovodnim brojem u tužilaštvo, e to tek tada u tom trenutku poprima dimenziju nečega što stvarno je moguće. Dobro, sve sam vas razumeo, a ja ću opet kao novinar, ja nisam advokat, da vas pitam konkretno. Ajde da izuzmemo Danku. Da li ubice dece, silovatelji dece ili ljudi, monstrumi koji, ne znam, siluju pa ubiju decu, da li, ako može da bude, da ne, da li zaslužuju smrtnu kaznu i treba li smrtnu kaznu za ovakva dela? Ajde kažemo za davljenje, ubistvo dece, da se odaljimo od Danke, za takva dela. Treba li uvesti smrtnu kaznu? Lični stav me zanima. Znam da je to etički problematično pitanje. Znam da je potrebna javna rasprava i tako dalje. Ali imate li lični stav koji možete podeliti javno? Pa svakako da imam lični stav, ali opet ću da se ogradim u smislu za sve to da ukoliko se dokaže. Da ukoliko se sprovede postupak i dokaže sa adekvatnim dokazima da se desilo delo na svirep način i sve ono što je potrebno i da je reč o maloletnom licu i da naravno u tom slučaju. Ali opet, vrlo je nezgodno, nikako ne možemo to svesti u trenutku razgovora i odluke nekog pojedinačnog slučaja. To su ozbiljne odluke koje zahtevaju zaista ozbiljne diskusije i ozbiljne. Mi o tome zaista diskutujemo praktično od kad je ukinuta smrtna kazna. Od tad je počelo o tome da se priča da je li ne, pa smo uvek se na to vraćali kad su ovako neki strašni. Tačno godine. Ja sad ne smijem da ove lupio. To je posle 5. oktobra, to je u vreme ministar Vladan Batić, kad je bio tada... Ne znam da je 2000-ta ili tako. Ne, 2001-a. Prva, ja nisam sigurna da je 2000-ta. Nisam smela da... Mada i nije bio veliki broj izvršenja smrtnih kazni. To nije nešto i kada je postojala, nije nešto što se dešavalo masovno. Nije. Baš naprotiv. Ja mislim da je poslednja kazna izvršena 60. godina. Ili kad? A imate li neku statistiku? Jako davno. Imate li neku statistiku, da li u zemljama u kojima postoje, uglavnom su to islamske zemlje, u kojima postoje vrlo radikalne metode, da li takve metode smrtnih kazni, javnih vešanja i tako dalje, da li smanjuju stopu teških krivičnih dela, ima li smisla? Pa evo, u Sjedinjenim američkim državama, u većini, ja mislim, saveznih država njihovih postoje smrtne kazne, ali one nisu značajno smanjile broj izvršenja krivičnih dela. U konzervativnim zemljama, u koje spadaju islamske zemlje, gde su kazne za naš kulturalni milje jako surove i tamo postoji i smrtna kazna, je broj izvršenih krivičnih dela protiv života i tela manji nego što je to prosek u takozvanim zemljama zapadne kulture. Da li je to samo zbog toga? Ne znam. Rekla sam i podatak iz Sjedinjenih američkih država i to jeste argument ljudi koji su protiv ponovnog uvođenja, odnosno bili su za ukidanje, da smrtna kazna nije značajno doprinela smanjenju broja krivičnih dela. Ali jako je važno reći da strožija zakonska regulativa, odnosno zakonska regulativa se postrožava upravo iz razloga prevencije, da pošalje poruku zajednici, da pošalje poruku društvu da se neke stvari neće tolerisati. Kazna se dakle ne odnosi samo na lice koje je zaslužilo tu vrstu sankcije, već i na celu zajednicu, ne poruka celoj zajednici. A kaznena sankcija licu koje je dobilo takođe ima ulogu pokušaja resocijalizacije i reintegracije eventualno tog lica u društvu. Jasno. Evo, ajde kažem, i sam sam negde, slušajući vas, možda za nijansu spustio loptu. Naravno da je estetičko pitanje. Naravno da je verovatno strašan greh. Ali pitanje je i pravničko. Nije samo etičko. Kažem, pravnici se jako spore
oko toga. Upravo sam rekla jedan od argumenata gde su, kažem, gledali i statistike koliko to utiče na prevenciju krivičnih dela. Jasno, ali naravno sama mogućnost da postoji makar jedan promil šanse da ubijete možda nevinog čoveka. Moram isto i ovo da kažem, da su sve kazne za slična dela teže kada se izvrše nad maloletnim licima nego nad punoletnim. Evo mala, pohvalit ću kolege iz režije. Ja sam krenuo da googlam, da potražim kada je posljednja smrtna kazna izvršena. Oni su me preduhitrili 1992. godine, silovanje i ubistvo deteta. Inače, najstrože. I Srbija, inače, ima najstrožu zakonsku regulativu kad se tiče te vrste krivičnih dela nad maloletnicima u celom regionu. I to isto da podvučem. Takođe, uveden registar. U nekim zemljama postoji registri i za druga krivična dela, ali evo, mi smo, recimo, uveli skoro registar silovatelja, što je jako važno, naročito kad se radi o ljudima koji spadaju u kategoriju pedofila zbog nadzora zajednice nad njim kada izvrši se kazna nad njim ili istekne. Jeste li za javno pravljenje i javno objavljivanje, evo sad ću reći, pravosnažno osuđen silovatelja, pedofila, za pravljenje nekakvih spiskova gde svako može nekim klikom da uđe, da vidi sve o toj osobi. To je taj registar koji je u mnogim zemljama javan. Pričamo o pravosnažno osuđenju. Ja sam, da bi došli do toga, prvo moramo sledeće da imamo. Da u zgradama u kojima živimo, ako vidimo nekog stranca nepoznatog, da pozovemo policiju i da kažemo dobar dan, molim vas, možete nam reći ko živi na trećem spratu. Znate, kod nas vlada uverenje sledeće da se ti policiji ne obraćaš iz bilo kojeg razloga, jer si drukara. Da li će bilo ko u zgradi u kojoj živi proveriti nepoznato lice što je ušlo u zgradi? Neće. Zašto? Zato što je to opšta neka kultura, tako. Mi, znate, pristup imamo sledeći. Mi sad dižemo buku. I ta buka će trajati neki period. I onda je više nema. I onda nastavljamo da živimo na način na koji živimo, koji nije baš uputan do nekog novog događaja koji će nas sve protresti. Mi nećemo da prijavimo postojanje krivičnog dela. Ako vidimo. Ako vidimo tuču, sukob ili nešto slično, okrenut ćemo glavu i... Ima toga, ima toga. Dalje, šta se dešava u poslednje vreme? U poslednje vreme se dešava kada se vidi pojava, pa bilo koje vrste, da se prvo snima telefonom. Da se ima snimak. Znači, potpuna jedna devijacija u pristupu postoji kod određenih broja ljudi. E sada pričamo o smrtnoj kazni, a mi nećemo da proverimo ko je stranac koji se šeta u zgradi, a tu nam deca žive. Dobro, znači, mora da bude, evo, pa mora da bude jedna... ili ćemo sad pričati sve što nam je po volji, ili da pristupimo da nam svaka nauka... Ja moram reći ovo. Deca od 13 godina su zapalila prosjek u Novom Sadu pre 10 godina. Je li tako bilo? Pričamo o Blackiju. Ne znam. Zapalili su prosjek u Novom Sadu. Deca nisu krivično odgovorna. Imali su 13 godina. Ali imamo i svežih događaja. Bila se digla velika prašina se digla oko toga. I trajala je dok se pričalo tih 3-4 dana. Nakon toga prašina je prestala. Da je bilo ko obratio pažnju, da možda mora da dođe do promene krivičnog zakonodavstva prema maloletnicima, gde su krivično odgovorni za neka teža krivična dela, možda bi neko ko je proveravao preko interneta da li možda bude krivično odgovoran ako izvrši neko krivično delo, da je spuštena granica na 10 godina, možda bi nešto predupredili. E sada, mi kao društvo u ovakvim situacijama moramo da budemo uz porodice kojima se desi to užasno. I daj Bože, ne ponovilo se nikad više nikome. Da damo potpunu podršku toj porodici. Ali i da vidimo šta je to sad što je korisno za društvo. Znate, ajmo da vidimo kakav je pristup našeg društva u ovoj situaciji. U situaciji gde smo linčovali porodicu. Pa sad taj linč nam nije prošao kako smo mi mislili. Ajmo sad da linčujemo druge ljude. Znači, ajmo da imamo pravila po kojima ćemo se ponašati, postupati i pristupiti svakom teškom životnom problemu koji se desi. Sad ćemo pričati o smrtnoj kazni, ali nećemo se nikada obratiti policiji da ne bi bili drukare. Dobro, ali evo sad,
krenut ću od sebe, dođe vam neku zgradu. Vi nemate telefon, pa se kaže, ne znam, pozovi taj telefon ko je na trećem spratu stanu tom i tom. Nego biste morali da idete, da jurite, da pišete, da po stanicama. Ako nemate nekog, verovatno nema, ja ne kažem, mislim da je policija prilično efikasna i u ovom slučaju bila, mnogo su ljudi radili. Ali vi nemate sad telefon pa kažete, ja sam iz Zorana Đinđića 153 na sedmom spratu, čuda, neki čovek ima dredove do pola leđa, da nije kriminalac iz Nemačke. Živi u mom ulazu. E, tu je uloga glasila. A da li nema policija tu? Evo ovako, vi Igore, i već dugo godina ste medijska ličnost, da kažem. I ovako ste prijemči narod za gledalce. Prijemči čovjek za gledalce. Pokrenite vi inicijativu kao novinar od večeras. I svaku noć pitajte da li je Ministarstvo unutrašnjih poslova uvelo broj po kojem će građani moći da proveravaju komšije koji žive po ulazima. Krenite vi, pa neka krene vaš kolega. To je uloga medija. Znači, mediji služe, glasila služe da doprinesu razvoju društva u jednom smeru koji je bolji za nesmetano odvijanje životnih funkcija. Znači, mi svi šta radimo u prethodnih 20 godina? Gledamo kako ćemo da budemo što veći generali oko neke bitke koja je završena i da pričamo šta je tu jeste, da se bavimo analizom. Pa vi vidite da nama većina medija, je pričekanje iskreno, ne većina, svi mediji. Nama samo serviraju neke analitičare koji da mu objašnjavaju šta je, gda, kako, neka situacija negde. Znači, potpuno besmisleno nešto. Rešenja, znaš, ja se nikad neću to, da zaboravim to. Onog analitičara za crkvena pitanja. I Bradicu je imao... To mi je bio vrhunac. Koji je komentarisao govor patrijarha Pavla. Da, znači, to je bilo društvo, na Cmu beše prezime, ja mislim. To je, znači, ja sam to gledao kao šizofreniju. Ne znam. Sećam se to. Znači, čak smo imali analitičara koji je vršio analizu šta govore crkveni velikodostojnici. To je bilo na B92 kad je Vera Matić bio vlasnik. Mislim da je dobra poruka, znaš, da mediji moraju malo da utiču na osvešćivanje naroda. Znaš, što kažu, posle bitke svi generali pametni i svi vrlo kratko imamo tu pamet za događaj koji se desio i ponovo se vraćamo isti šablon života. Tako da jest uloga medija možda u ovom trenutku Informer nešto novo jedan, treba da bude. Informer, i bez obzira što u narodu bije glas, da je to režimska novina ili i televizija, ne znam šta, ima izuzetno uticaj u narodu, pružate da se kaže nešto, evo i meni dozvoljavate sada da kaže šta hoću, i vi imate uticaj, izuzetno ste gledani, gledano sam porasla na velikom nivou. Novine u svakom kafiću, vidim Informer. Informer, Novosti i Politika, to je nešto što sajt je, sigurno... Sajt je, ima dosta pregleda. Pa, izuzetno ste porasli u poslednje vreme. I vi imate moć da mnoge stvari u društvu promenite. Da vam kažem svi nešto... Svi mediji imaju, ali jeli, mediji su i na tržištu, klikabilnost i tako dalje. Ali moram isto da kažem, nisu mediji do te mere baš... Jesu odgovorni, naravno, za neke društvene pojave, ali ne do te mere. Na tome mora sistemski da se radi, institucije, pre svega mediji, da, ali moram institucije pre svega. Samo jednu stvar da kažem. Ne možemo da nam baš mediji... Ne, nego je poruka dobra. Ste razumeli šta pričamo. Da ide kroz mediji mogu pokrenuti, inicirati... Kao što su sad dali veliki doprinos. Znači, da nije bilo ovoga pronađi me, ne znam da li bi do te mere bilo ovo. Znači, kada je u jednom danu, u roku od 3 sata, obavešteno, 5,5 miliona mobilnih uređaja stigla ta poruka, onda sigurno tu više niko neće moći da kaže. Portali, autoputevi, aerodromi i tako dalje, autobusi. A kada se pokrene sa jednom akcijom, pa se kaže, kako ranije, da nema glasila i medija koji pokrenu i podrže te humanitarno prikupljanje novaca i ne znam šta već, pa ne bi bilo. Jasno, ali evo moram samo da kažem jednu stvar. Informer televizije ne postoji dugo, ali sad, da li sam ja subjektivan, zaista mislim da sam objektivan. Zato što ja nisam ovde inventar. Danas sam tu, sutra možda neću biti, ali ovo što govorim stojim iza toga. U vremenu apsolutne bujice autošovinizma, bujice nekakve priče koja udara, nije nam sad to tema, ali i na Republiku Srpsku, na srpski element u Crnoj Gori i tako dalje. Vi ovde dnevno imate, ne znam, nekada po 10 sati programa koji je apsolutno...
srpski, koji brani Srpsku pravoslavnu crkvu, koji brani tradiciju, porodicu koju je na udaru i sa te strane mislim da je doprinos reformera značajan. Bio ja ovde, ne bio značajan. Nesporno, i nesporno je to. Ali ne, pričamo o sledećem, o pokretanju tih nekih akcija. Nemamo broj u MUP-u. Evo, pokrenite akciju da MUP odredi brojeve telefona. Evo, kada budem u prilici, pitaću ministra Gašića da li je ideja dobra. Dobra je. Da znate ko vam se dokovali u šiluku, verovatno bi postojali mehanizmi kako se zaštiti da se to ne zloupotrebljava. Ali dobra ideja, vidite, prosto vreme. Ja ću reći šta se desilo moje mami. Znači, dva momka u zgradi ušli su u lift sa njom, tu su bili u zgradi, u ulazu su se vrteli, dolazili su tako dalje. Jednog dana su samo ušli kad je ona ulazila, žena koja je vremešna. Stavili su je nož pod grlo i izvršili su razumništvo njom. Sreća što je nisu gurnuli ni stepenicu. I skinuli su i burmu od pokojnog oca, što je najviše zabolelo i tako dalje. Srećom nisu je povredili. Znači, to ne da je nužno. Mi se bavimo i pričamo o velikom kriminalu. Veliki organizovan kriminal ne dotiče ni 0,01% stanovništva. Stanovništvo za nesmetano odvijanje životnih funkcija najviše dotiču prekršaj i krivična, lakša krivična dela, znači neko ko te uznemirava, neko ko ti ukrade nešto, neko ko viče, ko pravi buku, ko tako. To je svakodnevnica koja remeti mir ljudima. E dajte, a to su upravo ljudi koji mogu da budu stranci, neznanci i tako dalje. I dajte, evo, neka nam MUP omogući da možemo da proverimo, pogotovo, znate, u gradovima kao što je Niš, Kragujevac, Novi Sad, ne pričam Beograd i tako dalje. Koliko bi to značilo da mi, ako vidimo neko sumnjivo lice, i da se vrši provera ljudi zakupodavaca kome izdaju i da se izvrši kompletna provera da su svi dužni da prijave ta lica kojim izdaju. Dobro, to negde, da ne odemo sad previše od teme, činjenica je, ima dosta hostela u zgradama i često slušam od stanara, upravo to jeste muka, otvori se hostel u zgradi, vi pojma nemate, tu se menjaju i nacionalnosti, i veroispovesti, ovakve i onakve. A ja stvarno ne bih htela da krene u... Znate šta? Sad ćemo krenuti u smeru svaki stranac je sumnjiv. Ja mislim da je... Ne, nije sumnjiv zato što je stranac. Pa to, samo to ne bih htjela da... Ne bude ta neka fobija, hvala Bogu. Beograd ima rekordne cifre što se tiče poseta, mislim, na turiste i hvala Bogu i donose novac i neka ih je još 5 puta više imamo mi koristi od njih. Ali činjenica je da bi valjalo da možete nekako da proverite. Ipak, ko su neki ljudi? Da, ali je isto tako činjenica da neki ljudi ne mogu i ne smeju imati pristup nekim ličnim podacima. Razumete, to je mnogo složena materija. Dobro, kompleksna priča. I mislim da to ljudi koji su nadležni za to bolje znaju. Verovatno zbog toga ne postoji broj, a ne zbog nebrige. Kompleksna je priča. Verovatno je to jako složeno. Negde se bližimo kraju. Ajmo da pokušamo da izvedemo neki zaključak. Da izvedemo... Evo... Jedan je gost malo žurio. Zapričali smo se... Znači da je bila zanimljiva. Pa, ne možemo da kaže... Da ne kažem zanimljiva, ali sadržajna. Zaista tema i mračna, jasno, i mračna i crna i nema tu zaista mesta ni za šalu, ali ajmo da pokušamo da izvodimo neki zaključak. S jedne strane, ne bi bilo dobro da upademo u kolektivnu paranoju, da se plašimo ljudi na ulici, da se plašimo, da vidimo u svakom silovatelju i ubicu. Sa druge strane, dobro je, ovo je i meni negde, da kažem, malo za jedan stepen podiglo taj neki oprez da ne skidamo oči sa svoje dece, ipak su dece. To je svakako. Bezbednost dece je vrlo važna. Bezbednost dece je na prvom mestu. Ono što naša deca dobije od nas, to ćemo mi od njih dobiti u budućnosti kao zemlja. I zbog toga su oni naše najveće bogatstvo koje trebamo najviše da čuvamo. S druge strane, ovo što je gospodin advokat rekao, ja bih rekla možda na svoj lekarski način. Moramo da više radimo na prevenciji i zaštiti mentalnog zdravlja. Moramo da naučimo ljude da upoznaju svoje najbliže, da ih naučimo da razgovaraju, da ih razumeju, da ih tolerišu u nekom smislu i da im
isto tako znaju kada treba reći da potraže stručnu pomoć. Jovanka. Pa ja mislim da je ono što je važno da na neki način budemo svesni da ne postoji, odnosno da je svako u situaciji da bude priveden pravdi i da se otkrije, bez obzira na sve moguće načine da to sakriju ili izvrgnu mogućnosti da se utvrdi u prvom mahu, ali da praktično na ovaj način smo svesni da niko ne može da izbjegne odgovornost za ono delo i za ono što učini i da je bitno kroz sudski postupak da se valjanim dokazima što brže taj postupak završi i da budu osuđeni na najstrožiju kaznu ukoliko se dokaže njihova odgovornost. Zaključujemo, gospodine Peroviću. Ima li prostora za ikakvu optimističnu poruku? Ima. Mislim da je petak bio, sedao sam baš ovde, jutarnji program bio, i duboko sam bio uveren da odgovori ne leže u porodici, a ponajmanje u majci. I nekako sam bukvalno imao... Da li to taj neki profesionalni kodeks ili ne znam kako, ta etika ili ne znam kako već da kažem. I sve vreme sam u mogućnosti kad sam bio iznosio to neko stanovište. I ono što bih volio iz ovoga da se izvuče pouka, da se nikada više ne ponovi ono što se desilo majici male Danke. Da ne pričamo da se ne desi ovo što se desilo maloj Danke, jer to je zaista suvišno. Ovo je nešto što možemo svi mi popraviti. A to je da ne vodimo računa o majci koja je u blagoslovenom stanju, koja je trudna i koja se iz njenog neposrednog okruženja udaljilo dete od 2 godine i ne zna ni traga ni glasa. A pritom je narod njen u jednom dobrom delu indirektno, a negde i direktno optužuju. Jasne. Zamislite patnju, bol i težinu kroz koju je prošla, ta prolazi i danas. To je moja poruka. Zaista i zato u zakoniku piše da je svako nevin dok se suprotno ne dokaže. I da pretpostavka nevinosti ne sme biti nikad oborena. Zašto? Pa zato što je bolje 1000 nevinih, 1000 krivih osloboditi nego jednog nevinog osuditi. Šta da kažem ja na kraju? Hvala vam na ovom razgovoru. Nadam se da smo neke dobre poruke uputili, pouke izvukli. Evo, i meni je sat i po kasnije nešto hladnija glava. To ne znači da menjam stavove i mišljenja, ali znači da treba definitivno dati priliku svakome. Možda se negde javnost o majku i ogrešila, ali posao javnosti jeste da izveštava. Posao javnosti jeste da obaveštava i javnost je ta koja može da pogreši. Dakle, ne treba razapinjati ni kolege iz medija, ali hajde, neka policija radi svoj posao. Ja policiji verujem, znam da su do sada radili danonoćno i verujem da ćemo uskoro imati i telo i konkretnije informacije i dokaze, pa ćemo onda moći konkretnije i da pričamo. Hvala svim kolegama koji su pomogli da se ova emisija realizuje i naravno da ne budem na bilo koji način patetičan, da izjavljam saučešće jer su to mnogi već učinili, ali ne dao Bog nikome onome ono što se je desilo roditeljima stradale Danke. Ostanite uz Informer. Laku noć vam želim. Prijatno ostatak večera.